Ono o čemu često govorimo, a to je da bez utakmica ne može da se postane igrač, bez ozbiljnog treninga I tako dalje. Ovo što radi košarkaški klub Pirot je veoma dobro I ovaj turnir I mnoga vaše gostovanja, mnoga utakmice na neki način omogućavaju ovoj deci da se razvijaju. Tako da I ovo što je danas je prava stvar. Tako je, jedno bez drugog ne može, lepo ste rekli. Ako treniramo, ne igramo utakmice, onda to nema svrhu s druge strane. Samo igrati utakmice, ne trenirati dobro, ni to nije dobro. Ovo je tako da gledamo neki balans da nađemo između toga. Ove pripremne utakmice pre starta našeg prvenstva su nam vrlo bitne da deca steknu iskustvo, da imaju te utakmice u nogama I da ispravljamo, posle da se vratimo na trening, da ispravljamo greške neke koje smo videli ovde na utakmici. Evo tu smo danas, u gostima su nam ekipa CSKA iz Sofije I Konstantin iz Niša, odigrat ćemo svako po dve utakmice I jedna lepa prilika da se vidi dosta dece koja vole košarku pre svega I koja se igraju, što je I cilj, da igraju košarku, da se igraju, to je igra. Da, šta je dobro, dobro je to da se vidimo gde smo. S obzirom da u poslednje vreme ide ta priča kako ne dolaze iz mlađih kategorije igrači u prvi tim, kako ih nema I tako dalje. Ovakvim radom, ovakvim načinom I da tako kažem da se vidimo I uporedimo sa drugima, znaćemo da li nam dolazi nešto što će moći da bude neki novi Saša Vasić, ajde tako da kažem. Pa tako je, treba napraviti jedan dobar sistem koji mi u stvari pravimo I mislim da smo na dobrom putu koji će da donese rezultat, a to je seniorski igrač koji će da igra. Mi sad u prvom timu su tu dva momka mlada, da kažemo, Borko I Luka Vasić. Tu su ovi klinci sad koji dolaze nadalje. Možda je malo I nerealno očekivati da iz Pirota takve sredine svake godine I svake generacije bude ne znam koliko igrača, ali po jedan, bar dva mora da bude I to je naš zadatak I mislim da smo na dobrom putu da to I ostvarimo. U mlađoj kategoriji je obično među vama trenerima postoji neka procena, e ovo je dobra generacija, ova može da izađe dobro. Kakva je relacija tu kod nas? Sad da se ne uvrede mlađi ili stari. Pa ne, ja ne bih izdvajao neke generacije. Dobro, ali ima talent. U svakoj generaciji ima dece koja vrede I sad je na nama samo da ih usmerimo pravilno I da radimo. I oni treba da razumeju da njihova jedina privilegija koju mogu da imaju od trenera je trening I dodatni trening I rad. Moramo biti realni samo mukotrpnim I teškim radom može se postati igrač. Bez rada ništa. Koliko ima trenutno selekcije I prvenstva vam uskoro počinje? Ako sam vas dobro čuo, koliko selekcija imamo? Koliko imate ukupno selekcija? Da, imamo sedam takmičarskih selekcija I školu košarke. Počinjemo 24. I 25. vikend. Znači za dva vikenda počinje nam prvenstvo u prvom stepenu mlađih kategorija. Kako je danas krenulo sve ovo? Dobro, ovo je druga utakmica po redu. Mi smo prvu odmarali, prvu su igrali gosti iz Niša I Sofije. Pobedili su gosti iz Niša. Sad igramo mi sa ekipom Niša, posle nastavljamo utakmicu sa CSKA I tako. Biće to lep dan za košarku. Posle je I utakmica prvog tima I tako. Dobro uvertira. Ajde to da vas pitam, već ste videli Nišlije, videli ste Bugare. Vidim da vodimo. 37-34 vodimo u ovoj utakmici, ali gde smo, ne zaostajemo, ja bih rekao. Ne, daleko od toga. Daleko od toga da zaostajemo. Mi se borimo, radimo da bi bili konkurentni svima. Sad ne možemo da kažemo da smo najbolji, ali borimo se da budemo. Dobro, CSKA je CSKA, Konstantin je Konstantin, tako da... Svi igraju. Tako je. Svi igraju košarku. Ne pitamo se samo mi, ali mi se trudimo da se pitamo što više. Dobro, svaka čast, ovo je lepo. Hvala.